svake godine, tako i ove. Dođo smo u predvorje, ili ako hoćete u predsoblje svete i velike četrdesetnice, to jest časnog posta. Pa eto, isto kao što kad uđemo u predsoblje, potresemo noge, izujemo obuću, skinemo jaku, šal, kapu, pa još ako ga i ogledalo, dobro dođe, malo da namestimo kosu, pre nego što uđemo kod domaćina u kuću, da budemo što lepši, e tako bi trebalo i ovom predsoblju u koje danas ulazimo, naredne četiri sedmice, da se potrudimo, da otresemo noge, da umijemo svoje lice, da očistimo što god možemo više svoj um, svoje srce, svoj život i da tako dočekamo početak časnoga posta. Da ne mislimo samo, kad dođe čisti ponedeljak, onaj prvi dan Vaskršnjeg posta, od tada treba da počnemo da razmišljamo kako da smanjimo grešne misli, grešna dela i ostalo, nego do tada da već mi budemo pripremljeni, onako da zapostimo lepo, muški, kako valja, a ne onda da se polomimo. Do tada krka, udri, misli o čemu hoćeš, radi šta hoćeš, kad počne čista nedelja, prvi dan Vaskršnjeg posta, onda se slomi. Ne, nego zato je crkva i odredila ove četiri nedelje pripremne, takozvane, predvaskršnji post. Da se pripremimo lepo za početak Vaskršnjeg posta. I mislima, i osjećanjima, i delima, pa i hranom. Tamo one poslovne sedmice, pred Vaskršnji post, trebalo bi da izbacimo i meso potpuno, da bi organizam navikavali već da se odriče određene vrste hrane, da ne doživi šok, mada doživi opet šok, kako god. Pošto ovo kad prođe Božićni post, pa dođe Božić, pa Bogojavljenje, pa Sveti Jovan, pa Sveti Sava, i onda mi lepo ono sve nadoknadimo što smo propustili za vreme Božićne posta. I onda tako nadoknađeni, u stvari mi dočekamo Vaskršnji post koji je još troži od Božićnjeg, pa onda stvarno doživimo šok. I mentalni, i psihički, i duhovni, i telesni, i fizički, kako god hoćete. Da ne bismo tako prošli, koji svake godine, kako prolazimo najčešće, onda već koristimo ove četiri sedmice, da se polako pripremamo, da ulazimo, da uđemo u to predsoblje, pa lepo, da se pripremamo. I evo u ovu nedelju, čusmo priču o malom Zakeju koji je bio starešina carinika i bio veoma bogat, a znamo da su carinici, poreznici u ono vreme bili omrznuti u narodu, pošto ne samo da su oni uzimali koliko je država propisala, nego su uzimali malo i više. Tako da vidimo da mito i korupcija nisu od juče, nego imate 2000 godina svedočanstvo i ti carinici, poreznici su uzimali mito ili su u sprezi i sa organima vlasti i sa običnim narodom i sa ostalima i onda su mito i korupcija i onda cvetali pre 2000 godina. Tako da ništa se za 2000 godina bitno nije promenilo, osim tehnološkog napretka.
mada i pre 2000 godina, onaj tehnološki napredak koji je postignut je bio savremen i bio tehnološki napredak. Kao što mi danas u odnosu na njih razmišljamo da smo tehnološki napredni, tako su i oni u odnosu na one 100 godina ili 200 pre njih isto tako smatrali. E, zbog toga, evanđelske priče su uvek aktualne. Evanđelje je uvek na snazi i uvek može da se primeni. Pa tako je ova današnja priča. Gde su ljudi videli tog starešinu, carinika koji beše veoma bogat, kako Gospod Isus Hristos, za koga su mnogi čuli da je prorok, da je učitelj, da je iscelitelj, da mnoga čuda čini, da pomaže narodu, da je mnogo dobar čovek, da je neiskvaren, da uči istini. Kako on sad uđe da gostuje kod grešnoga čoveka? Jer da je on prorok, on bi znao kakav je taj Zakej, da je grešan. I šta on ima da traži uopšte kod njega u njegovom domu? Jer i odmah Isus i zbog toga u očima mnogih pade. Njegova popularnost opade. Zašto? Pa zato što nije poslušao masu koja vidi da je Zakej bogat, starešina carinika, podmitljiv čovek. A Isus kao prorok bi to trebalo da zna. E pa baš zato što je prorok i što sve zna, on zna i to. Međutim, on zna i malo više. On zna i u tom momentu kako je bilo srce Zakeja. Pa je on pogledao u njega, to srce njegovo. I nije Zakej isečao pred Hrista i rekao: Gospode, dođi ti kod mene da gostuješ, ja tebe da dočekam, kao što bi danas, jel te, ovi što su neki čelnici, pa ne idem dalje, vole da tako neke poznate ličnosti ugoste, pa da dobiju na popularnosti. Dakle, nije Zakej to uradio. On se samo popeo na drvo, pošto je bio mali, a bilo mnogo naroda, da vidi ko je taj Isus o kome svi priča. A i on je mnogo o njemu čuo. Pa je Gospod Isus bio taj koji je rekao Zakeju: siđi brzo, danas ne valja biti u domu tvojom. Dakle, postupak je bio obrnut. A Zakej šta učini? Pa kaže: siđe brzo i primi ga u dom svoj radujući se. Dakle, nije rekao: joj, nemoj kod mene, joj, ja sam ti najgrešniji od svih, joj, ja sam ti nedostojan, joj, ja sam ti ovakav, ja sam ti onakav. A i to danas imamo u crkvi takve ljude koji tako pa govore, a sad da li sebe smatraju, to ćemo tek videti. Govore, tako, ali onda, kad dođe drugi čovek, koji, kad Gospod dođe i pozove ga, on se odazove, e, takvi krenu da osuđuju toga. Dakle, oni ne smatraju sebe najgrešnijim i najnedostojnijim i naj, šta već, naj. Nego samo trube u prazno. I treba svi kao oni da se ponašaju. A mi u Evanđelju vidimo potpuno suprotno. Dakle, Evanđelje će nama biti mera. Mera našeg ponašanja i mera našeg odnosa prema Gospodu. Da
Dakle, Zahej je sišao brzo i primio Gospoda radujući se. Zašto? Pa zato što ne možemo mi sebe nikada udostojiti prisustva Gospoda. Nego je Gospod taj koji nas udostoja svoga prisustva. I kad čitamo molitve pre sveto pričešće, mi nigde ne pročitamo tim molitvama: evo Gospode, postio sam ti ovako, postio sam onako, dostojan sam da te primim, evo Gospode, učinio sam to i to, ja sam dostojan da te primim, evo Gospode, pročitao sam ovoliko molitava ili šta već, dostojan sam da te primim. Nego se molimo, između ostalog, pa kažemo: Gospode, ti me udostoji svoga prisustva. Ti me udostoji tvoga častnog tela i prečasne krvi. Jer ti jedino to možeš. Šta god ja da uradim, šta god, i još jedan put, šta god da uradim, neću biti dostojan tebe. Puzao po zemlji nag, ne jeo ništa i ne pio vode, preklinjao sve za oproška, ti si, Gospode, toliki i toliko svet i pravedan i istinit, da ništa moje mene ne može udostojiti tvoga prisustva. Jer i ovo što smatram da je moje, to je tvoje. Zato na onom drugom mestu Gospod kaže: i onaj koji misli da nešto ima, uzet će mu se i to što misli da ima. Jer mi mislimo da imamo nešto, ali čas ovako i to što mislimo da imamo, nesta. U trenutku, zemljotres, poplava, požar, rat, šta god. I šta je onda moje? Ništa. Gde je to moje? Nema. Gde je? Šta sam radio? Gde sam ulagao? E, ako budemo smatrali tako da je moje, bit ćemo stalno u problemu. A ako budemo smatrali kao što jeste, da je sve Božije davanje meni, a moje je samo kako ću ja to da upotrebim, kako ću prema tome da se postavim, e onda ja neću imati problem. A kako nije moje? Meni je samo dato na upotrebu i kako mi je dato, tako može da mi bude i oduzeto. A bit će mi dato i još više ako se postavim po evanđelju. A bit će mi oduzeto ako krenem da zloupotrebljam. E, ovaj Zahej, starešina carinika, u jednom momentu je shvatio šta čini. E, taj moment je bio kada je Gospod naišao. I taj moment je Gospod video u njegovom srcu. I zato je od one mase naroda, on baš Zaheju rekao: siđi brzo, jer mi danas valja biti u domu tvome. I uđe Gospod po Zaheja i po ondašnjem običaju, jel, kako se to radilo, Zahej mu oprao noge kao gostu u kući, počastio ga sve, a u kući je atmosfera svečana, prazna. Zaheju, najlepši dan, neugodini u životu. A napolju masa viče: o, ljudi,
kako uđe da gostuje kod grešnoga čoveka, pa da je on prorokom i znao kakav je on. Negoduju, osuđuju. A Tamasa je došla da vidi tog Isusa proroka, iselitelja, čudotvorca, vaskrsava iz mrtvih. Oni su došli da ga vidi, da ga čuju, da ga opipaju, da mu se poklone, da traže pomoć, traže se lej. Neki izrad od znalosti, kako god, nije bitno. I onda tako ponaša. I evo, samo to poredite sa današnjim, ništa vam više ne treba. A Zahir je ovamo u onoj svečanoj, toploj, kućnoj atmosferi, kaže, Gospode, evo, pola imanja svoga prodaću i daću siromasima. I koga god sam oštetio, vratit ću četvorostruko. I ako mogu ja da promijenim svoj život, ako može meni da se oprosti sve što sam do sad radio. A Isus kaže, danas dođe spasenje domu ovome, jer i ovo je sin Avramov, jer sin čovečiji, koji je Isus Hristos, dođe da potraži i da spase ono što je izgubljeno. Dakle, nije on došao zbog pravednika, a grešnike da prezre, da osudi, nego je došao da potraži. I vide smo, tražio je, vide ga, jedne ga na smokvi, Zahije, dođi vamo, Zahije, našao sam ti. I da spase ono što je izgubljeno. Jer Zahije biješ izgubljeno. I da se potrudimo da budemo Zahije. Da ne budemo onoj masi koja negoduje kako uđe da gostuje kod grešnoga čoveka. Da ne budemo kao oni koji govore, ah, ko sve danas ide u crkvu, ja zbog toga ne idem u crkvu. Ali nije ni pre toga išao, nije bitno. Nego da se radujemo što je taj neki došao u crkvu. Nije on došao tek tako. Kogod on bio, kakav god on bio. Osjetio je on neki priziv od Boga da dođe. Ne zna, možda nije on u tom trenutku šta tu traži. Izgubljen. Ali je Gospod došao da potraži i da spase što je izgubljeno. Pa kad dođemo u crkvu na liturgiju, vidimo takvog nekoga, da se obradujemo u duhu zajedno sa Gospodom što je taj došao. Možda on više nikad i ne dođe, ali to nije naše. Naše je da mi njega u duhu prihvatimo. Pa kad on osjeti taj duh, tu atmosferu, tu dimenziju, onda će poželiti da dođe drugi put. Ali ako osjeti poglede koji ga streljaju i energiju koja govori šta će ovaj tu, on iako ne zna šta mi mislimo, ali osjeti šta mu mislimo, neće više poželiti da dođe. Da da Bog takvi da bude. I da se pripremamo, kao što rekao na početku, da časni post tako dočekamo. Sišavši brzo i ušavši u dom i primivši Gospoda, to jest zapostivši časni post, radujući se. Amin. Bogu zlo.